Pametne žene, pogrešni izbor. Čudo Bože. Kažete, čudo Bože, prazan Bože. Prazan. Sve, gde sam se ja sve vreme izvršao, johu, je. I ovako u njivi, na tavanu i u stali. Samo, da vam kažem, mora da se okruži. Prosto mora čovjek da se okruži i onda to... Šta mora se okružiti? Pa mora se okružiti. Šta vi morate da uradite? Pa da se okružite. Pa je. Morate da se okružite, tako morate da se okružite. Izišla mi slika. Pa dobro, onda sam još ispao nekako, ali prošli i pretpriši godin užas. Ja sam putujem sa trostrukim pobednikom. Ovde lepo piše trostruki pobednik u proizvodi. Pa... Čest. Zahvaljujem. Imate čvrstu ruku. Pa kad se ako
piše u novinama, 7 dana u hotelu za dve. Ima zdaljinski, možda menjaš ono kako hoćeš, mislim. Baš je onako odlično, baš ono. A ima tu da pripraviš nešto, znaš. Ako hoćeš neko jaje da ispržiš ili nešto sira, tu imaš pored, ima frižider, mislim. Ma nema šta, nema, mislim. Mnogo dobro, mnogo. Dobro. A ovde možemo i da se opružimo. Ono malo prekrate direktor hotela sačekao. Pozdravio je tvoju ženu. A što ja sad trebam objašnjavam da sam te skinuo s autobusa? Stalno da im objašnjavam, razumem, ne mogu.